Pirot je od USAID dobio bespovratna sredstva za izradu katastra individualnih ložišta. Cilj je poboljšanje kvaliteta vazduha, što će se izradom katastra postići na osnovu utvrđivanja osnovnih vrednosti nivoa zagađivanja, a zatim i postepenom zamenom pojedinačnih ložišta. Katastar će biti izrađen kroz projekat Bolja energija. Gradonačelnik Pirota za televiziju Pirot kaže da će se projekat raditi u nekoliko faza koje su ključne za dobijanje konkretnih rezultata. Da najpre napravimo katastar šta ljudi koriste od ogreva, kakve imaju izvore toplote, a onda da izaberemo deo grada gde ćemo upravo sve ove mere da promovišemo i sprovedemo i da posle tih sprovedenih mera, posle nekih godina, dva investiranja, izmerimo kvalitet vazduha u tom delu grada, da vidimo koliko smo ga popravili. Inače, moramo da svi znamo da je popravljanje kvaliteta vazduha u jednoj sredini dugotrajan proces, sadrži mnogo elemenata, između ostalog pripremamo se i ove godine i ove jeseni za intenzivnu jesenju sadnju drveća, što treba naročito da pomogne u prečišćavanju kvaliteta vazduha, ali treba raditi i na prevenciji, da smanjimo emisiju tih štetnih gasova ili tih čestica prašine ili ostatka sagorevanja u vazduhu. Dodaje da će se nastaviti sa promovisanjem mera energetske efikasnosti koje grad Pirot sprovodi već nekoliko godina. Taj proces izrade će trajati nekoliko meseci, ali u narednih dva meseca, kao što je popis za poljoprivredna gazdinstva, mi ćemo organizovati ljude da popišu ta individualna domaćinstva, da zakucaju na vrate ljudima i da ih pitaju oko izvora grejanja. Ja molim ljude za saradnju, jer je ovo za naše dobro. Hoćemo da vidimo tačno koji delovi grada, šta koriste, koliko su im stari izvori toplote. Imamo priliku da su neke peći stare i više od 40, 50, pa možda i 70 godina. Te peći su krajnje neefikasne, daju manje toplote, mnogo toga emituju u vazduh i hoćemo da posle toga tim ljudima pomognemo da nabave visoko energetske peći. Neka ostanu na drva, ali neka mnogo manje emituju čestice, mnogo manje ugljen dioksida, a mnogo bolje greju. Ovim projektom je predviđena izrada posebno dizajnirane aplikacije za unos prikupljenih podataka na osnovu koje će se evidentirati potrošnja energenata, emisija zagađujućih gasova i količina ugljen dioksida u vazduhu.